2000 sabova, alo, ljudi, hvala vam beskreno, hitovali smo 2000 sabova. Danas je prelep dan, onako malo tmuran, ali lep je dan, prijetan. Došao sam ovdje u prirodu da vam snimim uvod za novi video koji vam spremam. U međuvremenu hitovali smo 2K. I ne vidim bolji način da vam se zahvalim nego kad sam već tu u prirodi, da to bude ovako, što kažu, lice u lice. Lice u vaš telefon ili ti monitor ili ti TV. Hvala vam od srca. Gomila lepih komentara, gomila lajkova, šta da vam kažem. Mnogi od vas su me zapratili zbog live-a, neki zbog ovoga videa sa pijacom, neki zbog shorta. Hoću da znate da ću gledati u budućnosti sve to da vam dostavim na neki način. Neki hejteri su mi napisali kao reklamiraš nešto, imaš 2000 sabova. Njima hoću da poručujem da oni ne znaju kako je to kad nešto snimaš i radiš i kad te zbog toga zaprati 2000 ljudi, kad ti lajkuju i kad ti pišu neke lepe komentare. Za mene je 2000 jako puno. Ja sam vama beskreno zahvalan i vaši komentari i sve to što pišete, naravno mislim na ove pozitivne i negativni mogu da budite kako motivacija i vetar u leđa. Da snimamo još, da pravimo još kontenta i da gledamo da budemo bolji. Kritike su uvijek dobrodošle, ja se trudim, nisam profesionalac, gledam da to sve napravim, da liči na nešto. Sve sam radim, tako da nemojte mi šta zameriti. Također, 2000 sabova smo hitovali na najprirodniji mogući način, što danas ljudi izbjegavaju i svi traže neke prečice, da li su to kroz fake it until you make it, da li je to kroz kupovinu, drame ili svašta nešto, ne. Ja sam 100 puta rekao da je YouTube maraton, a ne trka i toga se pridržavam. Tako da, meni je mojih 2000 pratilaca mnogo velik broj. Hvala vam, postavit ću neke komentare ovdje, možda sada. Ok. Hvala vam puno. Gledat ću da snimam još i verujte mi, imam neki plan i zacrtao sam šta planiram i da snimam i kuda ovaj kanal će da ide. I vaša podrška mi puno znači. Nisam teo da napravim neki post gdje ću samo napisati hvala vam za 2K, mislim da posle svega zaslužujete ovako nešto. Sad idem da snimim uvod za idući video koji se nada da ću uspjeti da objavim prije 1. maja, nisam siguran. Probat ću, ako ne, bože moj, ništa strašno, posle 1. maja vas čeka jedan video. To je neki projekat koji sam započeo malo ranije. Imao sam barijeru da ga postavljam, ovakve videe, međutim, presekao sam i rešio sam da se povežemo na jedan malo drugačiji način i da me možda malo bolje upoznate i vidite ko sam ja i neku moju drugu stranu, a ne samo onu gdje streamujem. Još jednom, hvala za 2K, idemo dalje i ne znam šta bih vam još rekao. Vidimo se u idućem videu. Ćao.